Vaš čovek Bahrem je pre nekog vremena počeo da radi sa zvornikom. Videli smo se. Ko? Turna i ja. Koliko mu vrediš? Nudio je 1.000.000 evra. Savo, šta se dešava? Jelena je nestala. Stanko koji je čuvao, nađen je mrtav ispred njene zgrade. Ja ću ti ga dati, znam gde je. Ali hoću sutra potpis. Imaš manje od 24 sata. I šta traži vaš klijent? Jakovljević. Jedino je ona bitna. I samo sam nju voleo. Moj život za njene.